e, vidi ga, vidi ga, ide s motorom tamo. A Sven je vozio taj naš motor kasnije, Yamaha XT500, ko da jaše konje. Tak je stajao uspravno. Naš nije ono na motor, nego ovako je vozio motor. Inače on malo enduro, pa je onak bio visok. Ja si mislim, a ko je ovo frajer, ono, i kako vozimo to, ono, kje su ovi tu ludi u Zagrebu?